Ovo nedeljno izdanje emisije Brend moga sela vodi vas u Salaš Noćajski. Po čemu je poznato ovo mesto, ali i zbog čega se Dragan Lukić odlučio za uzgoj paunova, da li su njegovi paunovi išli van granice Srbije, koliko su nagrade i medalje važne, pogledajte u petak u 20.35 samo na Agro TV-u.